Sponzor utakmice je novi bolji gradski triangel. Rez, nova situacija. Kako se kaže? I krenula je utakmica Nova kolonija, odnosno centar Nova kolonija. Ovaj put centar je na domaćem terenu. Ide Ćučin, pokušava Marić, ali Marić je neprikosnoveni. Vidite šta radi čovek. Dok se mi mučimo po blatima, on ide po jahtama. Ko je impostor? Ide Pušolini, ali kasno. Legendarni igrač, brani masno. Pokušava Stevudin. Evo dete u žbunju. Stevudin izvodi, Marko Ronaldo šutira, ali kasno. 1-0 za sada, ovo je dobro. Zaista, Nova kolonija, odnosno centar bez Rutića je kao, ne znam, beton bez cementa. Pa šta se to dešava, hoće li odbraniti ovo, svaka čast. Abrakadabra, Gabrilović, šta urade, puša, ali slabo. Jao! Tu su i navijači. Gavrilović izvodi ovaj magični korner. Izađe on sad. Ali slabo. Još jedan šut Gavrilović. Gavrilović, Marić, pored gola. Pogađa šta im uradilo Ronaldo. Ide Steva, peva! Ali Steva, i šta rade ovi ljudi? 1-0! Ulazi Đapović, distrofirani mišić. Ko ne kaže sramote imati kada gol dobija crveni? To si gledala! Pored gola. Šutira Čika, ovaj, ali Steva je onaj. Steva predriblava, pogledajte i ovo. Steva na sve. Pogledajte da se gradi čovek. Ljudi plešu u srpsko kolo. Opala. Ovo još ne vidimo. Evo ga bombastik, ali slabo nešto. Izađi s terena, Jovane. Aj, jao. Opa, šta pokušao Čika Ronaldo? Kome? Čika Gravara šutira, ali slabo, loš, šut, ipak, lepo Marić uspeva. Ovo je pokoj vitlenske dečice. Gavrilović Nikola, ali Steva potpuno suprotna strana. To je bilo! To je bilo! Nisam. Što? Evo, stiže i stara. Nismo snimili, ali dobro, dakle, izbavio ću Jukovac. A, ovo gol. Nije gol. Još 4 minute. Bravo! Đapak, ali kome je apa trapa? O, brate! Prebacuje. Sljedeću. Ajoj! 1-1 je dakle... Šok! Pa ne baš rano. Ovo ne vidimo svaki dan. Oj, oj! Pogledajte vi ovo, centar besan. Stevadin. Šutira ali kasno. Šutira... Kora će primio gol, šta? Ne znaš što moj tata niko nije prezid. Kako bolčina. Još tako, došto manje 18 godina ne smije na koji su. Peritenički sestva. Vukić je rekao 1. januara, sad će ja sećam. Aaaa, joj! Vidi, kad prođu svi pravi... Nije došao kasno. Izađi s terena, ti si sudjelo. Zadimo, izađi s terena, ja dobro, posljedna pomena. Gavrilović! Evo, Bambolić. Bambolić. Hoće da ti reći govo... Ne! Gavra Nikola! Šta se ti ima? Izvode igrači. Nemoj niko da gleda tamo. Bombastik se nije Mijane, bombastik se još nije uključio. Pa si daš? Ušao! Pa neko nema!
Ima šok. O, bombastik ima loptu. Ko će li bombastik? Čučin, Steva. Opa, nevidljivi navijači. I za to je iz oze mira. Jes mirno, narušavaju mir. Sada dalje. Ne daj mi te vjue, mladi gospodin. Čučin, sam. Ali nema psa igrača. Opala. Potplaćeni smo telefonom. Izvode, šifra crvena. Da, možeš ćemo da ispadim. Garo, ko ti šifra beši, zaboravim. Pa, vjerovatno da. Ju, ja zapeo, da samo... Gde je Steva? Dva je trenutno. Steva, Steva... Hudnik je dži... Uuu, čučin je već. Da igram mi proti njih. Reci, nemoj igra brigada. Džapović, najbolji trenutno na koloni. Marić, uuu, ovo je baš bilo. Boba, evo prilike u Boba, bombastik, dobija je loptu tu. Bombastik, kako odbrana. Loše, evo istučena. Davidović. Opet se zblokirao. Davidović! Opa. Ne, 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 Boba ni jedan, ovo je... Da li bombaz, da li bombastiku istako fitilj? Verovatno ne još. E, faul! Ja to ne znam. Pazi desnu stranu! A si glupa, ovo ide u led. Sada si glupa. Pazi gol! Za... Tako je, sam ti rekao. Marić sam! Marić upa! Džapović! Poslednji napad je su ovo. Sad će Steo da da učinu. Steo radi kontranapad. Opala. Čika Ćurčo. I kraj. I krenuo drugo poluvreme. 3-2 za Novu Koloniju, zaista čudan rezultat. Izgubili su 9-0. Čapovuc. Žuti karton sad. Pa može. Igraš. Bombasti! Opa, što je uradio? Centar je malo aktivniji u ovom drugom povremenu. Steva, Steva ga kuce. Čučin, Čučin. Izde, reniste, reniste. Čučin! Ti mene nešto kaži! Ovo ću govara danas. Ja sam kamerman. Svaki dodar, ti dodar ideš tamo. Svaki dodar, nema veze to. Šta kažeš? Šta radi ovaj čovjek? Navijači baš ne vole Gavrilovića. Ili Gavrilović ima pravi neku podršku. Evo čujemo navijači razočarani. No ako on baš nema neku veliku podršku gledalaca sa strane. Ali opet Cetar gubi. Imaš, ne brini. Još 3 minuti i 10 sekundi. Šta? Rekao si mi... Rekao... 2-3 minute će kući, dosta. 2-3 minute. Tačno. Imaš, još ne brini. Tek je paš u minuti i po. Kako još to radi? Nažalost nisam snimio ovo. Nažalost nisam snimio akciju, ali Marić je dosta dobro izbio loptu u aut. Boba! Jer nisu tu od početka. Ovo je zove njihova fair play. Kada kažeš izađite, oni izađu. Samo su djelak tene da uđu. U Marić i Boba ovo spata. E, bi to stigo lagano. I greška! Gali. Ima, ne boj se ti. No ne igra, šta ja da radim? Pazi da se ne okrije. Jel, pošteni su bar, izaši su odmah. I sviđa Nikola. Ajmo cent. Još minut. Ana, snimaš, snimaju one kone. U stvari greška moja. Slobe, go! Jo, Boba, ništa. Konju jedan, zašto mi snim? Marić, ovo je herojski. Šeš, šeš, šeš.
Gde je Jovan? Gde je Jovan? Evo. Boba! Ja, Bob! Izvode igrači. Izađi, izađi. Evo živi se vraći. Gde oni idu, šta rade? Idu da jedu. Marić, neće ti će ovo. Korač. A zašto tako vrteš? I... Korner. Izvode korner. Jovane! Marić! Boba. O, koji pas. A, još. Minut i 10 sekundi. Bravo, ne, ne. Ajde, neće da bude novo. Bolje to rije. Ruti karton za... Boba! Boba! Opa! Hipnozi su nam deca tamo gore. Izvode. Sad ću odvati mamu. Boba! Đapović je skoro umro, pa... Steva! Gdo? Napadi! Opa, Radova nešto! Marić! Čikamare! Boba opet! Čikamare, bon bon! U, novi nadimak, beži, beži, beži! Radova! Dajmo loptu! Alo, bre! Alo, bre, šta je Viktor rad? Tučin! Čut! Boba! Moj ping pong. Još nije izašla, još nije izašla. Opa! Opa! Ko ne zna da izbije loptu? Ko je tebe što si? Kad bi ni... Izašla! Bolje da igra, bar. To je dan, jedan. Čekaj. 5. Još 4 minute. A igrat ćemo ovako futbol, ko da bi... Ne juče krišta mu... Imali smo što mi zatečke. Skrati pol vreme, eto. Sa terena je bilo super ovo Nikola. Bili smo i start. Beži s terena. Onda je faul. Bez obzira što... Grevara ne glumi Bori. Ko kaže da Grevara nije Bori? E, e, e. Pa znam, on je Borijan. Nikola, prati meč. Znaš mi ovo ti. Ali već kako znam, on je Borijan. E, pa hoćeš! 3! E, Bilošević, Bilošević. Prati! E! Crveni karton! Crveni Đapović. Što je faul ovde? Ne razumem vašu dilemu. Teva će imat crveni, da tu ništa ne... Evo Teva! Veš li kad mu su kuvali? Teva već ima... Kraj! A gled se kada je skupio u piču, ne znam da se to sad je... Igra! Petri! On je dete sa... Beš, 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 Marko! Beži on iz terena! Jovane! Dobit ćeš vratina! Aha, džapa! Pa 4-3 za cest! Bileni! Tam na bodove ovo! Žut, ništa. Ne znam. Ništa. Još minuti 45 sekundi. Igra. Nema, nema će to polo,
stative, nikad se ne zna. E, nema pregu... Luka! Niko, ne može, tako, šta? Ja sam sudio, dajem karton zato što nosi plavu odeću, evo. Evo ga. Pera! Nije. Nije. Ovi, ovi. Četiri. A? Marić! Ajde, ajde! A, gara! Ne, ti izgubite loptu! Ti izgubite loptu! Još među pet! Još mogu je. Da završi, mogu završi tri. Silver! Ajde. Dvadeset pet sekundi. Jes! Radovane! Šta se Radovan? Šta Radovan kriv? Ej, odmaknite se. Ne, beš ti istine. Ja sam se odmakao, ti mene nešto kaži. A pa ni! Opa! Kaki! Gol! Nije! Nije. Nije. Ima i on isto. Pustoj! Nisam ga stopirao. A dobro šta? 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 Ajde još! 25, za... Ajde, ajde! Traži! Pa minuta važi. Maliću! 75. E, pa produžio sam. Od moj dva hola pišem, da ću biti kiviš. A? Ma rakam, bre! Biće kažnjeni svi. Pa i Torina. A niste vi toki sad? Za 30 sekundi da li mogu da li dva gola? Ima vremena, ima i posljednji napad uvek. Ajmo, Mariću, stiži! Mariću! Ajde! Pitki, mam! 15 sekundi još! Opa! Rafal! Gde mi sad pala petarda u ustava? Gde je Rafal? A? A, ima 10 sekundi još! Evo, još malo do kraja! Hvala te gola ako ne! Idu! Rafal! Sve ili ništa? Odma... Pa dobri! Kraj. Bežte! Navijači centra odgovaraju uvredljivom porukom. Odgovor navijača.